takva muška. Dok sam branio, ja sam isto tako znao režati dosta na svoje stopere i jednostavno bi se nekako transformirao. Malo mi je nezgodno pričati, znaš, i hraniti njih. Jer me malo čupaju za ruku, znaš. Ali tako ti kad imaš djecu? Uvijek je gladan. Znači, uvijek je To mi je gladan. mot. Pitao mene pokojni Franjo, govori, onda hoćete li doći u Dinamo? Šta bi ti rekao? A ne znam, razmislit ću. Razmislit ćeš, jedan? Imidž voli talijansku modu. Dobro, jel da? A? Probaj bundu, probaj. Da vidim. Me Klaudica, a? Ovo si vidio samo na Mamiću. Je. Grije ne moraš izdurat. A ono najvažnije je dole. Evo, to su ti odaje mene i mog Stipe Letikosa. Dobro večer, lijepi vam pozdrav cijenjeni gledatelji. Dobrodošli na Planet Sport.